Stanić izaziva dosta pažnje još od samog ulaska u septembru u Pink Reality. Njegovo ponašanje izjednačavaju sa Miljanom Kulić, odnosno insistira se da je on veliki provokator drugih učesnika. Poznato je da kada se ovaj mladić zakači za nekog da ne prestaje da verbalno izaziva. Najnovija situacija se dogodila u nedelju ujutru kada je došlo do njegovog sukoba sa Stanislavom Krofakom. Naravno, nakon nominacije u kome je saopšteno da Krofak i Miona Jovanović idu zajedno u izolaciju, Uroš je krenuo sa provokacijama. Sad ćeš ti da ideš da plivaš, zapretio je Krofak koji je skidao Urošu bubicu. Lipi Mića je pokušao da spreči incident jer je znao da je guranje druge osobe u bazen strogo zabranjeno. Cvikerašu, cvikerašu, sram te bilo, koji ne poštuje pismo, ponavlja Uroš, koji je insinuirao to što je Krofak javno obećao svoje ćerki da neće stupiti u intimne odnose sa Majom što nije ispoštovao. Ti nemaš argumente, ti nisi ispoštovao ništa što si obećao, ti mene prozivaš, ali nije sramota piti terapiju i ići kod psihijatra, pričao je Uroš. Sramota je da dečko 22 godine pije tablete da bi hodao po kući, išao u krug i pričao sam sa sobom. Ti si bolestan, pokušavao je da uzvrati Krofak. Tužit ću te zbog toga što si rekao da sam bolestan, insistirao je Uroš. Ti si životinja, nemaš karaktere, nemaš svoju ličnost. Kući imaš dete za koje ne mariš. Bitnije su ti nagoni nego dete koje sedi kući i tebe gleda. Nisi ispoštovao porodicu, provocirao je Uroš. Šetaj malo u krug, ubacit ću te u bazen, pokušao je da mu zapreti Krofak. Ajde da vidim kada ćeš me ubaciti. Nemaš ti hrabrosti, rekao je Uroš. Krofak je u tom trenutku izveo Uroša iz bara i doveo ga na ivicu bazena, onda ga je dohvatio kao da je perce i bacio u baze. Šimanovcima se prelomio Urošev falseto. Potom je izronio iz vode i potpuno u šoku i neverici. Nemoj ga baciti, bio je sažaljiv Mićo. Šta nemoj, mora, malo, rekao je Krofak. Po pravilima zadruge, skakanje u bazene je najstražije zabranjeno, a također i guranje drugih učesnika. Stoga se pravom očekuje da će produkcija da kazni Krofaka jer Pink gaji nultu stopu tolerancije prema bilo kakvom vidu fizičkog agresije.